Ekologija je tema o kojoj se konstantno govori poslednjih decenija, možemo reći, ali nisam siguran da smo previše i uradili na tome. Međutim, u Užicu se prave neki pomaci i čini se da je jedan od tih pomaka i još jedan projekat prekogranične saradnje Srbija-Bosna i Hercegovina koji se odnosi na odlaganje, odnosno, kako se to kaže, upravljanje kabastim otpadom. O tom projektu ćemo u nastavku razgovarati sa našim današnjim gostom, to je Miloš Radojević iz Regionalne razvojne agencije Zlatibor, koji je inače menadžer projekta. Dobar dan, dobro nam došao. Dobar dan. Ono što me zanima jeste kada ćemo mi to, ovog vikenda imamo jedan taj, kako vi to zovete, narandžasti vikend, kada ćemo moći ovdje u gradu, na teritoriji grada da odlažemo kabasti otpad. Svima nam je to problem da kada nešto radimo, gde ćemo sa tim otpadom, evo prilike da se rešimo otpada. Tako je. Hvala na prilici da razgovaram na ovu temu. Lično smatram da je veoma važna tema. Grad Užice je domaćin regionalnog sistema za upravljanje otpadom duboko i čini mi se da povrh svih drugih tema upravljanja otpadom je jako važna u ovom gradu ili bi trebala da bude važna. Kako ste lepo primetili, projekat prekogranične saradnje Srbija, Bosna i Hercegovina, treći u nizu koji sarađujemo u posljednjih 8 godina u partnerstvu sa partnerima iz Tuzle. Ovoga puta se bavimo kabastim otpadom. Radili smo svojevremeno sa primarnom selekcijom u školama, pa smo radili sa kompostiranjem, primarnom selekcijom u domaćinstvima i evo na red je došao kabasti otpad i tu se ne završava priča. Otpad je jako široka tema, dosta posebnih tokova otpada postoje koje treba rešiti, ali jednostavno sve to traži vreme i sve je reč o procesu. Tako da projekat BVL ga skraćeno zovemo, koji se tiče kabastog otpada, je počeo u martu 2021. godine, završit će se u avgustu 2022. godine i to je vreme koje je pred nama da pokušamo da taj sistem uvedemo u red. Lepo ste rekli, narandžasti vikendi, tako ih negde od Milošte zovemo, čini mi se da je tako lakše da ih zapamtimo. Ideja je da u gradskim mesnim zajednicama svakog zadnjeg vikenda u svakom mesecu imamo tu neku, uslovno rečeno, terensku akciju prikupljanja kabastog otpada. Šta to praktično znači? Znači da ćemo na 20 lokacija postaviti 20 narandžastih kontejnera, oni će tu biti postavljeni nekih 4 do 5 dana, u zavisnosti kojom brzinom je moguće ih isprazniti i tako dalje, i onda ćemo ih skloniti. Tako da do sledećeg meseca i sledećeg narandžastog vikenda nema mogućnosti za odlaganje kabastim otpadom. Neko bi rekao da je to možda malo surovo, da je malo grubo. Zbog čega se sklanjaju? Verovatno postoji neki razlog zbog čega se... Sigurno da postoji. Kabasti otpad na kraju krajeva po svojoj strukturi i prirodi se ne generiše na svakodnevnom nivou. Svako domaćinstvo ga svakako ima na godišnjem nivou, uvek neki kauč ili neki krevet ili neku fotelju, neki kredenac ima potrebu da skloni. Međutim, to uradite jedan put ili dva put u godini dana. Uradite u prolećnom ili jesenom sređivanju svojih domova i zaista nema potrebe da maltretiramo komunalno preduzeće i naše sugrađane sa našim ličnim pokućstvom svake nedelje. Prolazite gradom, vidite zaista nemile scene pored kontejnera, vidite nečiju intimu, vidite gde je spavao 20-30 godina, vidite na čemu je spremao hranu. Zaista ne vidim potrebu za takim reality pristupom u 21. veku. Dosta nam je realitija na nekim drugim sadržajima i programima. Kada reč o otpadu, mislim da su to stvari gde bi morali biti malo pažljiviji, malo prezniji. Prva i osnovna stvar, komunalno preduzeće, u našem slučaju Bioktoš, u nekom drugom gradu, neko drugo, bez razlike, nema ni tehnički ni kadrovski kapacitet da izađe u susret tom građanskom komforu. Znate, da vi na svim lokacijama na kojima postoje kontejneri u gradu možete u svakom trenutku da očekujete neki komad nameštaja. Nema tog preduzeća koje može da ima toliko vozila i toliko radne snage da se vozika po gradu i da odvozi kad kome šta padne na pamet da odloži. Iz tog razloga smo se rukovodili idejom da ograničimo i vreme i prostor na kome je tako nešto moguće uraditi. Zato su odabrane 20 lokacija, iako realno potreba je veća, svakako ovo je prilično razuđen grad i svakako bi bilo zgodnije da imamo i 30, i 40, i 50, ali opet vas vraćam na problematiku komunalnog sektora. Nemate taj broj ni vozila, ni zaposlenih da možete da sistem opslužite na pravi način, te s tim u vezi smatramo da je 20 neki optimalni broj, relativno pokrivenost, ravnomerna pokrivenost grada. 4 do 5 dana, opet smatramo da je sasvim dovoljno ako ljudi znaju napred, a to je veliki zadatak i za same medije i trudimo se da i kroz taj kanal komunikacije informišemo građane, da pripreme
otpad i da ih u roku od tih 4-5 dana odlože na toj lokaciji. Ako ovog mjeseca zakasne ili zaborave, Bože moj, ete ga sljedeći mjesec. Tako da pokušamo negdje da budemo s jedne strane odgovorni prema lokalnoj zajednici u kojoj živimo, da budemo solidarni prema komunalnom preduzeću koje, ponavljam, ima ozbiljne napore da taj naš, ja bih rekao, nezaslužen komfor servisiraju, a s treće strane uvodimo se i u neki red, idemo negde u pravcu nekog civilizovanog sveta, kome, bar načelno težimo. Mislim da nije nemoguće zamisliti takvu situaciju, da grad Užice u jednom trenutku, iskreno se nadam za par mjeseci, bude lokalna zajednica u kojoj pored kontejnera za komunalni otpad nećete naći ništa drugo. Jednostavno bit će kontejner i to je to. Nadamo se da će to tako biti po ugledu, recimo, neke, a imamo priliku da vidimo i na televiziji i na internetu kako to funkcioniše u nekim zemljama. Sad ono što vrlo često zbunjuje ljude, šta je taj kabasti otpad, kad se pravi razlika. Ja sam i lično imao primjer pre par mjeseci ja sam pozvao komunalno preduzeće, pitam da li da proverim da li oni odvoze deo tog komunalnog otpada, da im napravimo razliku otprilike šta mogu u tome da zapravo šta se odvaja, šta se ostavlja za to, a šta nije, da kažemo, u nadležnosti u okviru ovog projekta. Tako je. Kabasti otpad je u stvari sve ono što je krupno, veliko, glomazno, ne može da uđe u kontejner ovaj klasični koga imamo na ulici, još manje u kantu koju eventualno građani imaju u svom domu, i otpad koji po svojoj strukturi nije komunalni otpad, nije biorazgradiv otpad, nije otpad koji dolazi iz samog domaćinstva, iz kuhinje i tako dalje. Sad ću pokušati da nabrojim nekako tipičnije predstavnike kabastog otpada, mada uz malo kreativnosti mogli bi vjerojatno danima da pričamo o tome šta bi sve potencijalno mogao biti kabasti otpad. Ali čini mi se da će ovih nekoliko osnovnih pojavnih oblika biti dovoljno da ga slušalci razumeju. Stari namještaj, žičana jezgra, dušeci, pokućstvo od najrazličitijeg tipa, od sudopera do garnišli, do lustera, bela tehnika, tepisi, zamenjena stolarija, izvesno drvena, prevashodno, jer takvu smo godinama koristili, pa je sad menjamo, ali ako neko ima i PVC i aluminijumsku, pa je menja, i ona svakako dolazi u obzir sa sve tim ravnim staklom koji je sastavni deo stolarije, autogume, autoplastika, gabaritna ambalaža, palete, burad, znači sve drugo što nije komunalni otpad, a glomazno. I sad tu ima jedna mali trik, jedna mala opasnost, da ljudi mogu protumačiti da je, pošto je i kad orežete drvo u dvorištu i to je glomazno i to je kabasto, ne može da uđe u kontejner od 1,1 metar kubni, ali to nije kabasti otpad. To je biorazgradivi otpad, zeleni otpad i njega ne bi trebalo ubacivati u narandžaste kontejnere. Šta još nije kabasti otpad, a vrlo često ga ljudi tretiraju kao takav, to je građevinski šut. Iz održavanja stanova, olupate pločice keramičke, zamenite staru šolju, kadu, tuš kabinu i tako dalje, sve to građevinski otpad i to samo po sebi ne treba da bude deo kabastog otpada. Na kraju krajeva grad Užice je građevinski otpad rešio na drugačiji način i postoji odluka o komunalnom uređenju koja definiše postupanje sa građevinskim otpadom. Kada imate građevinskog otpada kao fizičko lice, pa imamo jasnu razliku, znači sad govorimo o građanima, o domaćinstvima, ne govorimo o privrednim subjektima, kada imate određenu količinu građevinskog otpada koji je, kažem, nastao iz nekog održavanja redovnog prostora, stanova, kuća i tako dalje, onda ga u sopstvenoj režiji odvezete na lokaciju stare deponije Sarića Osoje svaki radni dan i besplatno ga tu odložite. Tako da zaista nema potrebe. Ja znam da sad sve ovo zahteva jedno dodatno angažovanje. To je sad ona zona komfora o kojoj mi pričamo. Mi očekujemo i zaista tražimo od građana da razumeju objektivnost situacije i da izađu iz zone komfora. Te u tom smislu logično je da ljudima možda ovo u prvi mah bude i simpatično i zanimljivo, ali kad krenu da primenjuju sistem, suočit će se sa činjenicom da im je sada teže da upravljaju svojim kabastim otpadom i svakim drugim otpadom, recimo građevinskim, nego što je to bilo do pre godinu, 2 i 3. Ali baš zato što nam je bilo komforno, imamo situaciju kakvu imamo. Imamo objektivan problem, nagomilani problem koji moramo da rešavamo. Ne smemo zaboraviti da je naša deponija koštala blizu 20 miliona evra da se napravi kao sistem i dan danas se u nju ulaže i ona se širi i sve to nije sporno. Ali ako nastavimo ovom dinamikom, da izdvajamo manje od 10% ukupnih količina otpada koji se može iskoristiti za druge namene, a da 90 i više procenata deponujemo, mi ćemo doći u situaciju da ćemo i ovu deponiju koju imamo relativno brzo zapuniti. A u ovim temama 5 godina je jako blizu, 10 godina je jako brzo.
Hoću da kažem, mi treba da tražimo održiva rješenja koja će nam omogućiti jedan spokoj narednih 40-50 godina. Da naša deca zaista ne moraju da razmišljaju o tome gde će naći lokaciju za novu deponiju. A ja se zaista iskreno i nadam i negde navijam za to da deponovanje u nekom trenutku u doglednoj budućnosti postane apsolutno neprihvatljiva opcija. Na kraju krajeva iskustva Zapadne Evrope i razvijenog sveta govore da se manje od 10% otpada deponuje i to isključivo na postojeće deponije koje polako privode svoj životni vijek kraju, nikako nema novih gradnji, novih deponija, jednostavno osmišljavaju se novi i drugačiji načini iskorišćenja otpada, uključujući reciklažu i kompostiranje i ponovnu upotrebu i spaljivanje otpada u cementnoj industriji i tako dalje, samo da ne dođe do deponovanja kao takvo. Ono što je jako važno jeste da kažemo i to da se ova akcija trenutno sprovodi na teritoriji grada, ali uskoro počinje i u seoskim mesnim zajednicama. Tako je, mi sa BVL projektom pokrivamo celokupnu teritoriju grada, međutim zbog specifičnosti terena, gustine naseljenosti, sasvim je jasno da smo morali napraviti jasnu razliku između urbane zone, gradske zone, 7 gradskih mesnih zajednica i gradske opštine Sevojno i preostalih 22 seoske mesne zajednice. Tako da sa gradskim mesnim zajednicama smo krenuli još prethodnog meseca, imali smo prvi narandžasti vikend krajem novembra, sada kažem imamo drugi krajem decembra i tu je nešto dinamika drugačija. Znači svaki zadnji vikend u svakom mesecu stanovnici gradskih mesnih zajednica, uključujući gradsku opštinu Sevojno, imaju priliku da odlože svoj kabasti otpad na lokacijama koje smo unapred odredili i koje svakodnevno komuniciramo sa sugrađanima. Sad, kada je reč o ruralnim delovima našeg grada, o seoskim mesnim zajednicama, tamo je dinamika nešto ređa, složit ćete se, manje stanovnika tamo živi, dinamika kreiranja i generisanja kabastog otpada je nešto drugačija, a u selu se gro tih stvari može iskoristiti i vrlo se često koristi za druge namene, tako da ćemo tamo dolaziti kvartalno, znači 4 puta godišnje, svaka 3 meseca i držat ćemo kontejnere na lokacijama cijelu jednu nedelju. Znači ovdje imamo u gradu vikend, zadnji vikend u mesecu, a tamo imamo celu nedelju i to prvu nedelju u kvartalu. Sad, zbog specifičnosti, već sam nekoliko puta ponovio da lokalno komunalno preduzeće ne može da opsluži sistem istovremeno. Bili smo jednostavno morali smo da podelimo seoske mesne zajednice na 3 zone, na 3 grupe. U svaku grupu ulaze one mesne zajednice koje su gravitiraju jedna drugoj da bi se ekonomija transporta učinila isplativijom i da bi sve to bilo dosta racionalnije. Tako da ćemo u prvu grupu seoskih mesnih zajednica krenuti već sada u početkom januara, od 4. do 11. januara i to su mesne zajednice, ovo čisto za tu prvu da kažemo, za naše slušaoce da mogu da se što kažu spreme, to su mesne zajednice Gorjani, Krvavci, Zlakusa, Nikojević, Ravni, Drežnik, Skržuti i Ljubanje. Onda će sledeći kvartal u njihovom slučaju biti april, pa biti jul, pa biti oktobar. Znači 4 puta u toj grupi mesnih zajednica. U drugoj grupi mesnih zajednica krećemo od februara, u njoj se nalaze mesne zajednice Lunovo selo, Karan, Trnava, Ribaševina, Gostinica, Buar i Duboko. Znači februar, maj, avgust i novembar, to su njihovi kvartali i treća grupa mesnih zajednica su Volujac, Stapari, Vruci, Bioska, Kremna, Bela Zemlja i Kačer i oni će krenuti u martu naredne godine i onda će to biti kvartali mart, jun, septembar i decembar. I evo sad kad vidite 3 grupe mesnih zajednica, u svakoj po 4 meseca, 12 meseci, znači lokalno komunalno preduzeće će svaki mesec praktično raditi sa kabastim otpadom. Još kad na to pridodate i kabasti otpad i posljednje vikende u gradskim mesnim zajednicama, shvatamo koliki je ovo logistički napor za jedno lokalno komunalno preduzeće. Bez namere da ih branim, hoću da istaknem da je to preduzeće koje ima određenu problematiku i vezano za raspoloživu radnu snagu i vezano za mehanizaciju. Ne zaboravite preduzeće koje se pored upravljanja otpadom bavi sa mnogo drugih delatnosti, pride, tako da moramo imati razumevanje i za to. Tako da nije ovo samo potreba da budemo civilizovani, naravno jeste. I ovo je potreba da budemo negde s jedne strane i ekonomični, da budemo i solidarni i iskreno se nadam da ćemo u tome uspeti. Da li ćemo, vreme će pokazati. Rezultati prvog narandžastog vikenda u gradu, već ih imamo, pokazuju da još uvijek ima dosta grešaka u sistemu,
procena je da od 9 tona otpada koliko smo preuzeli sa 20 lokacija u gradu, da je nekih 70% bio kabasti otpad, da je još 30% bilo pepela, zemlje, građevinskog šuta, ambalažnog otpada, što jasno ukazuje da građani očigledno nisu razumeli na adekvatan način. S druge strane nije ni za zameriti. Projekat ali čini mi se da smo dobili ovo obaveštenje sada uz računa. Jeste. Možemo da pročitamo šta može, šta ne. Hvala na tom podsjećanju. Mi smo sad kroz sistem objedinjene naplate pustili po jedan flyer u svako domaćinstvo. 25.000 flyera je, što kažu, distribuirano u nameri želji da dođemo do svakoga sugrađana. Naravno, ne očekujemo da je svako od njih pročitao, ali zaista se nadam da će taj flyer biti negde zalepljen u nekom hodniku ili negde nekom čiodom prikačen ili nekim magnetom na frižider od svakog od nas, da se podsjetimo kad to dolazi na red kabasti otpad. Upravo iz potrebe da uprostimo sistem, da izbegnemo bilo kakav vid zbunjivanja građana, išli smo logikom da kad je reč o gradskim mesnim zajednicama, nema razmišljanja gde ko živi. Jednostavno, svakog meseca, svaki zadnji vikend. A i na kraju krajeva kontejneri su narandžaste boje, više nego upadljivi, originalni, u smislu nema ih takvih u gradu. Trudili smo se da se i bojom razlikujemo, da i time signaliziramo, iako na njima piše velikim slovima kabasti otpad, ali i da i bojom signaliziramo da je reč ipak o nekoj posebnoj vrsti otpada. I vreme, kažem, pred nama, proces je u pitanju, nadam se da ćemo imati podršku i medija, za sad i imamo, moramo prići svim ciljnim grupama, moramo koristiti sve kanale komunikacije, od društvenih mreža preko konvencionalnih medija, elektronskih, pisanih i tako dalje, kako bi doprli do svakog od naših sugrađana. Dakle, ovog vikenda, narandžasti vikend, kabasti otpad, čuli ste šta, kako, gde. Miloše, hvala na gostovanju. Hvala vama. Nadamo se da smo pomogli i da ćete i vi razmisliti o tome šta sa kabastim otpadom, gde i na koji način zapravo da brinemo o našoj životnoj sredini.